Wat zullen we drinken, 7 dagen lang? Wat zullen we drinken, wat een dorst? Wat zullen we drinken, 7 dagen lang? Wat zullen we drinken, wat een dorst? Od najdavnijih vremena ljudi su tražili sredstva koja su dovodila do izmenjenog stanja svesti na razne načine. Raznim vrstama hrane, pomoću halucinogenih i opojnih supstanci, bolom ili postom. Međutim, najpopularniji od svih sredstava je oduvek bio etilni alkohol. Etilni alkohol se proizvodio i pio uvek s jednim ciljem, da se ljudi dobro napiju i osjećaju ugodno. Međutim, opijenost u antici nije imala isto društveno značenje kao što ima danas. Mislilo se da je pijenje alkohola nešto više od obične intoksikacije, da je to zapravo oblik opsednutosti kada božansko ulazi u čoveka i verovalo se da je ono vodilo ekstazi, nadahnuću i nekoj vrsti proširenja svesti i ličnosti. Postojala je velika razlika u ritualu ispijanja alkohola između civilizovanih naroda Grčke, pa i Rima i takozvanih varvara. Svrha grčkih gozbi je bila da svi uživaju u laganom i nesmetanom razgovoru, veselju i ljubavi, da se pije umereno te da se kroz te simpozije i gozbe izražava njihov nacionalni identitet i suprotnost grčkog i varvarskog sveta. Kada su Grci navodili da varvari piju varvarski, to je značilo da nisu imali umerenosti, da su upadali u potpuno i duboko pijanstvo, da se time nastalo i iracionalno ponašanje pijanica uz glasno urlikanje i buku. Osim ove civilizacijske razlike između Grka i varvara je postojala još jedna. Varvari su i dalje zadržali običaj da sede pri gozbama i pijankama, te nas pisac Atenej izveštava da su Tračani, Kelti i Iliri sedeli u krugu. Razlika između civilizovanih Grka, te kasnije Rimljana, i varvara nije bila samo u pristupu i položaju pijenja, već je veoma važna i razlika bila u tome šta se pilo. Grci i Rimljani su pili vino, dok su varvari pili svašta, a najviše pivo. Pivo je jedan od najstarijih alkohola na svetu. Postoje pretpostavke da se pivo pravi od samog početka neolita i kultivacije žitarice poput ječma. I to na više različitih područja jer je ono najjednostavniji napitak i može nastati sam od sebe od ječma koji je proklijao zaboravljen u nekom kontejneru. Još jedan razlog je to što je pivo imalo veliku prehrambenu vrednost. U Mesopotamiji pivo je bilo poznato pod imenom kaše i u 3. milenijumu pre nove ere se znalo za čak 20 vrsta. Dok se u Egiptu proizvodnje i korišćenje piva, koje je bilo cenjeno, može pratiti sve do predinastičkog perioda. Grci su takođe poznavali pivo, i to pod imenom zitos, ali ga grčki pisci spominju samo sporadično i osuđuju kao posve varvarsko piće. Aristotel pominje pivo pod imenom pinon i za njega kaže da je to piće od ječma, koje gadno opija i od koga boli glava. Da je u civilizovanim društvima pivo piće nižih klasa, govori nam i Amijan Marselin, koji kaže da su caru Valensu, koji je bio rodom iz Cibale, rugali da je Sabarius, to jest pivopija, jer je sabaja bilo piće siromaha koje se pripremalo od varenog ječma ili žita. Međutim, iako su Grci imali negativno mišljenje o pivu, ono je bilo najrasprostranjeniji alkohol u Evropi tog vremena. Peonci u Makedoniji su pili pivo od prosa i raznih trava koje se zvalo parabije. Sličan egzotičan napitak spominje i Ksenofont u Armeniji i zove ga vinom od ječma. Tračani i Frigijci su pili pivo koje se zvalo briton. Priličan broj antičkih izvora nam govori o običaju pijenja piva kod Ilira. I gotovo svi izvori spominju da su Iliri po prirodi bili skloni neumerenosti u piću i da su najviše pili vlastiti proizvod od varenih žitarica koji su zvali sabajem. Postoji još živopisnih izveštaja istoričara. Atenej i Polijan su opisali događaj koji se desio 359. godine pre nove ere, kada su Kelti ratno varkom porazili ilirsko pleme Autarijata. Dugo su se sa njima tukli i nisu ih mogli savladati, a onda su se dosetili da napuste svoj logor, a u njemu ostave svo svoje piće. Kada su Autarijati provalili u prazan logor, ponapijali su se i postali nesposobni za bitku. Nakon toga su upali Kelti, saterali ih pijane u neku reku i pobili. Skoro kao priča o trojanskom konju.
Za izumitelje piva u Evropi smatraju se Kelti. To što su Kelti uživali u pivu nije ni malo impresioniralo Grke i Rimljane. Tako Diodor prikazuje Galiju u vrlo tužnom svetlu za koju kaže: ona ne daje ni ulja ni vina, pa jadni Gali moraju praviti piće od ječma zvano zitos, koje piju neumereno pa na kraju ili zaspu ili polude, a jedino vino koje imaju je ono uvozno. Posidonije iz Apameje kaže, kada bi se zitos pomešao sa medom, zvao se korni, i to piće se pilo iz čaše u malim kutlima. Na njega se nadovezuje Dioskorid, koji kaže da se korni pravi od ječma i da od njega gadno boli glava. Ovim komplimentima galskom pivu možemo dodati izjavu cara Julijana Apostate da to piće smrdi kao jarac. Jedan od arheoloških dokaza pravljenja piva kod Kelta je nalaz moguće pivare u ruralnom naselju pored Prinčevskog tumula kod Hohdorfa u Nemačkoj. Nađene proklijale žitarice se datuju u period kasnog Halštata, odnosno od 600. do 400. godine pre nove ere. Recimo ukratko kakvo je bilo mišljenje o galskom pivu u antici. To je grozna tečnost, od njega boli glava, deluje na živce i smrdi kao jarac. Ne zvuči baš kao preporuka da se proba. Takođe, kao pivopije, ne smemo zaboraviti Germane, o kojima nas izveštava Tacit u svojoj knjizi Germanija. On veli da Germani piju piće vareno od ječma ili pšenice, koje je fermentirano u alkohol na isti način kao što se negde drugde fermentira sok od grožđa. Na ovu tvrdnju nadovezuju se nalazi iz bronzanog i gvozdanog doba Danske, gde su nađeni proklijali emer, ječam, kao i posude u kojima se nalazio proklijali ječam zajedno sa divljim bobicama. To su nalazi za koje se može gotovo sigurno reći da potvrđuju pravljenje piva. Inače, opšte piće u Germaniji bila je i medovina. No, med se, kao i druge primese, dodavao pivu zbog jačine i ukusa, o čemu nam govori nalaz iz Ektveda u Danskoj, gde je u ženskom grobu iz oko 1300. godine pre nove ere pronađen recipijent od brezove kore, u kome su identifikovani zrna pšenice, med, mahovina, močvarne trave, kao i polen lipe. Osim o njegovoj proširenosti, jedan kasniji izvor nam govori da su Germani pili pivo u čast boga Vodana. Uzevši u obzir koliko je pivo bilo rasprostranjeno u Evropi, moramo preispitati tvrdnje antičkih historičara o njegovom kvalitetu. U prilog tvrdnji da je bilo dobrog piva, pored raznih informacija i istorijskih izvora tog perioda, govore nam i neki arheološki nalazi. To nam, na primjer, nagoveštava natpis iz Trijera, gde stoji Artis cervesarije, što bi moglo značiti da je proizvodnja piva bila u rukama profesionalaca koji su poznavali umeće varenja. Iz Galije potiče posebno zanimljiv natpis urezan na boci neobičnog oblika nađenoj u Parizu. Na jednoj strani boce stoji natpis Hospita reple lagonam cereusa, dok sa druge strane piše kopo, što znači gostioničar. Hospita je očigledno gazdarica u svratištu, dok reple lagonam cereusa znači točiti pivo u bocu. Te možemo sa sigurnošću kazati da su svratište i gostionice u Galiji nudile svojim mušterijama pivo, kao što su one u Italiji i Grčkoj nudile vino. Istorijski izvori nam govore da su na Iberijskom poluostrvu Keltiveri bili cenjeni po pravljenju kvalitetnog piva od pšenice pod imenom cerevisija. A kod već pomenutih Tračana, pivo je od ranih vremena imalo religijezne vrednosti i imamo izvešte iz antike da su Dionisa smatrali bogom piva koliko i bogom vina. Te postoji mogućnost da je postojao kult štovanja piva kao što je postojao i za vino. Još jednu zanimljivost o pivu nam prenosi Cezar. On govori kako su neka germanska plemena imala averziju prema vinu i apsolutno zabranjivala njegov uvoz. Iz razloga jer su mislili da ono omekšava muškarca i omogućava ga da radi teške poslove. Te su pili isključivo pivo i medovinu koji nisu mogli biti loše kvaliteta. Bone Germane, kannst du kunna potionen ex Roma visneme? Kide est? Vinum optime hoc. Konrad, Björn!
do sada izloženog možemo zaključiti sledeće stvari. Grčki i rimski izvori su često bili subjektivni u svojim zapažanjima o kvalitetu piva. Možemo zaključiti da je u periodu antike pivo bilo mnogo rasprostranjenije od vina, ali takođe nećemo pogrešiti kada kažemo da pivo jeste bilo piće varvarskih, a vino takozvanih civilizovanih društava. Da li je do dan danas ostalo takvo poređenje? Na vama je da razmislite. Živeli! Wat zullen we drinken, 7 dagen lang? Wat zullen we drinken, wat een dorst? Wat zullen we drinken, 7 dagen lang? Wat zullen we drinken, wat een dorst? Beži napolje konjeno, ajde, beži s kolibe, ajde, beži tamo, beži. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Sla het vat maar aan, drinken we samen, nee niet alleen. Er is genoeg voor iedereen, dus drinken we samen. Sla het vat maar aan, ja drinken we samen, niet alleen. Hier zullen we werken, 7 dagen lang, zullen we werken voor elkaar. Hier zullen wij werken, 7 dagen lang, hier zullen wij werken voor elkaar. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen, 7 dagen lang, werken we samen en niet alleen. Dan is er werk voor iedereen, dus werken we samen, 7 dagen lang, ja, werken we samen en niet alleen.